Danas je 5. septembar 2018. godine, ovo je jezero Taložnik, a ovo ovde je brdo zemlje koje vidite u velikoj dužini, to je bazen za izmuljavanje koji je služio za izbacivanje mulja iz ovog jezera. I taj posao su radile 4 firme, to su Strabag, Millennium Team, Hidrobaza i Pomgrad. One su ovde već duže od godinu dana i još uvek rade na izgradnji dve cevi, iako su probile vremenski rok. Naime, radovi su trebali da budu završeni do marta 2018. godine. Ovde gde oni vrše radovi, dalje svakodnevno prolazi buldožer, iako su radovi, znači, na ovom bazenu završeni, izmuljavanje je završeno, a ovde svakodnevno vidimo nanošenje zelene hemikalije po tlu. Naročito na mestu gde su bile bare, možete da vidite kakva je sada boja, znači, zemljišta nakon povlačenja bara. Ni u jednoj bari nema žaba, niti je bilo ni žaba, ni punoglavaca, a ovo su hemikalije. Da, se radi o hemikalijama, vidite da ovde prolaze životinje, to su tragovi psećih šapa. Evo, pogledajte, znači, voda se, odnosno hemikalije se prosipaju čak i po samom tlu, tamo i gde nema bara. Pa kada se osuši, kada voda ispari, ostane trag zelene hemikalije. Zašto zelene? Pa zato što ljudi misle da je to žabokrečina, međutim ovde u celom Akišu, pošto je voda zagađena u jezeru Taložnik, nema ni jedne žabe. Tu je godinama sve vrvelo od žaba i mi koji smo dolazili rekreativno leti na ovo jezero nismo mogli da spavamo, niti da pridremamo ni u toku dana, da se odmorimo, niti da sedimo mirno pored obale. To je bio čitavi horovi žaba. Znači, žabe do žabe je bila načičkano, ali to je bilo ranije, pre 5, 6, 7, 8 godina, kada voda nije bila hemijski zagađena. Sada nema nijedne žabe, što ćemo mi prikazati snimkom, ali sada prikazujemo kakva je boja zemljišta. Evo vidite, ovde su tragovi psećih šapa i gde god prolaze životinje, i ne samo psećih, tu ima i ptičih tragova. Nažalost, i ptice stradaju. Što se tiče zečeva, fazana, to je davno ovde uništeno sečom šume. Možete vidjeti na mestu gde nekad bila žuta, gusta šuma, sada je samo pustopoljina. Evo, prikazat ćemo i ovde tragove zelene hemikalije. Ovde. Pogledajte kakva je boja. Znači, nigde nema ni žaba, ni punoglavaca, nema ničega. To su bare koje niknu za 1-2 dana kada padne kiša i čovek odmah u nju baci hemikaliju i naravno stradaju životinje i domaće i divlje. Ova bara je jako bila hemijski tretirana. Evo, možete da vidite koliko je ovde sada bačeno hemikalije. Kakva je zelena boja. Mi bi bili najsrećniji na svetu kad bi ovo zaista bila žabokrečina i kada bi ovde zaista bilo žaba. Međutim, ove godine žabe koje dođu iz reke Save, pošto se sveža voda ubacuje u ovo jezero, jezero Taložnik iz reke Save, poneka žaba dođe preko cevi ovde u jezero, živi jedan dan i odmah ugine. Što se tiče sitnih riba, takođe, one samo dođu iz reke Save, međutim plutaju neko vreme, guše se u nedostatku kiseonika, jer pesticidi uglavnom izazivaju paralizu centra za disanje i nakon toga uginu. U ovom jezeru ima još velikih riba koje žive u centralnom delu jezera, središnjem delu, koje nije hemijski zagađeno, jer se voda zagađuje u priobalnom pojasu, odnosno čovek baca rukom sa obale u plićak. Inače, centralni deo jezera, tu ima velikih riba, još uvek, mada i tu je izlovljavanjem od strane pojedinaca izlovljeno veliki broj ribe, love ih mrežom, dinamitom, strujom, ali hemijsko zagađenje je izazvalo potpuno drastično smanjenje tog ribljeg fonda. Mi ćemo sada da pokažemo takođe da ova zelena hemikalija se ne prosipa samo po barama, nego mi smo prikazivali na drugim filmovima, nego se njome tretiraju i stabla. I ne samo ovde, nego imamo snimljene filmove po svim parkovima u gradu.
Znači, zelena hemikalija. Prikazat ćemo ovde par mladih stabala. Ovde možete da vidite tragovi buldožera koji prolaze svakodnevno, iako su ovde završeni poslovi. Pa možete da vidite i kako izgleda sada bazen. Evo ga bazen, on je nasut peskom najvećim delom. Evo vidite vrana koliko ima, vrane se skupljaju da pokupe ostatke hrane koje ostaju iza životinja koje ovde hranimo. A ovde ćemo prikazati stabla koja su tretirana istom onom hemikalijom koja se nanosi u bare. Znači, što se tiče žablje populacije, već godinama u ovom jezeru nije viđena ni jedna jedina žaba, niti uspela da se održi. Žaba koja stigne preko cevi iz reke Save, odmah ugine. A možete vidjeti kako izgleda zelena hemikalija na stablima. To je ista ona hemikalija koja se baca i u jezero. Evo, drugo stablo. Pogledajte sada boju zelenu na ovom stablu. Evo vidite, ta hemikalija se nanosi 4-5 metara u vis. Pogledajte gde su gornje grane i krošnja, koliko je ovo drvo hemijski tretirano, malte ne kao neka žabokrečina na stablu izgleda, mahovina nije, zato što je mahovina čupkasta travica koja pokriva rupe u kori, bez mirisa, bez boje, a ovo je hemikalija kojom je stablo tretirano celim obimom stablom, znači sa svih strana, evo mi ćemo da prikažemo, znači sa svih strana, sada ovde je tamno pošto je rano jutro, ali svuda je stablo zeleno. Vidite, znači sa svih strana celim obimom stabla i visine 4 do 5 metara, stabla su zelena. Ovo je naše čuveno usamljeno drvo. Jedno jedino koje je ostalo nakon krčenja na jezeru Taložnik, koje je ostavljeno da se na njega nanose hemikalije. Na njemu se vidi drastičan spektar hemikalija. To smo prikazivali skoro na svakom snimku. Zelenu hemikaliju. Ovde imamo brown. Pogledajte, to su ostaci. Svuda gde se zadržava pesak, evo vidite ovde gore stoji pesak. Kako pesak stoji na drvetu? Pa stoji zato što je nanesena lepljiva hemikalija za koju se pesak zalepi i on tu danima stoji. Evo ovde takođe. Mi bacamo pesak da bi smanjili uticaj hemikalije na stablu, da bi spasili nešto, mada ovo stablu više nema spasa. Evo je bela hemikalija koja je nanošena još 2015. Vidite od bele hemikalije da se sve osušilo s ove strane drveta. Sve grane, nema opšte grana. Pa opet kada idemo okolo drveta, vidimo suve grane. Šteta, to je bila tako lepa topola koja je pružala život, hlad, utočište pticama, raznim vrstama ptica. Na ovom drvetu su se izlegali mnogi mladunci. I pogledajte sada ovu hemikaliju crnu, koja je spiranjem, kišom i vodom prešla u brown boju, to je inače crna hemikalija. Evo vidite kako izgleda, sada je crno-žuta, evo je ponovo pored nje zelena. Evo vidite zelenu hemikaliju i ponovo bela. Znači drvo išarano, neverovatno. Malo ćemo da se odaljimo da možete da vidite, znači sa leve strane crno-žutu, zelenu pa belu hemikaliju i tako u krug. Evo ga pesak opet.
Znači, to je sve svakodnevno ovo drvo. S ove strane ponovo bela hemikalija u donjem delu, pa opet zelena, pa opet pesak i tako redom. Ovdje ćemo završiti naš film. Pokazali smo, znači, da su hemikalije koje se nanose u bare iste one kojima se tretiraju stabla. I to nije samo na jezeru Talošnje. Ali ovdje, na ovom mestu, svakodnevno dolazeći da obilazimo životinje, uspeli smo da napravimo najveći broj snimaka. Međutim, također Ada Ciganlija, Avala i mnoge druge šume su pod drastičnim uticajem ove zelene hemikalije, što se može vidjeti na ostalim našim snimcima.